Dobrodošli. Danas ćemo se baviti o 3 mita istine u intuiciji. I evo prvog mita. Intuicija je čista sreća. Mnogi misle da je intuicija neka vrsta slučajnog predosjećaja ili pukog nagađanja, ali to nije istina. Intuicija je zapravo moćan unutrašnji kompas koji se oslanja na naše iskustvo, emociju i podsvest. Ona sadrži informacije koje smo prikupljali tokom života svesno ili nesvesno. Nekada su to jasna iskustva koje pamtimo. Naprimer, ako ste se nekad posekli na nož ili naboli na neki oštar predmet, vi ćete se toga setiti i sledeći put ćete pažljivo koristiti oštre predmete. Jer to imate u iskustvu. Ali mnogo češće intuicija se oslanja na informacije koje nismo ni primetili. Ali ih naš je mozak zabeležio, možda ne znamo zašto, nemamo razlog ili način da se setimo odakle to znamo, ali postoji trag naših prošlih iskustava koji nas upozorava. Intuicija može biti i transgeneracijska, kada nosimo nesvesne obrasce i uverenja iz naše porodične prošlosti. Ako u porodici postoji, na primer, nasleđeni strah od finansijske nesigurnosti, a mi nemamo iskustvu da smo imali neki finansijski krah ili smo izgubili neki novac. Možemo imati strah da ulažemo u neke poslove ili pak da uđemo u preduzetništvo i ulažemo svoj novac s nekim rizikom. A onda je tu intuicija duše, sećanja i osjećaji koji su dublji od ovog života. Pa, na primer, ako vas neobjašnjivo plaše psi, ali vas nikad nijedan pas nije ujeo, nije vas napao, moguće da vaša duša nosi sećanje iz prošlog života kada je doživela neprijatno iskustvo. Dakle, intuicija nije sreća, ona je skup svega što smo ikada doživeli, znali i osjećali, pa čak i onoga što smo nasledili ili poneli iz dubokih sfera našeg postojanja. A sada da vidimo i koji je tu drugi mit. Svi imaju isti nivo intuicije. Reći ću vam, nemaju. Kao što nismo svi podjednako talentovani za slikanje ili ples, tako ni intuicija nije kod svih jednako razvijena. Neki ljudi su prirodo senzitivniji i intuitivniji, dok su drugi više racionalni i skloni analizi. I to je u redu. Intuicija zavisi od mnogih faktora, od životnog iskustva, emocionalne inteligencije, okruženja u kom smo odrasli, pa čak i toga koliko je verujemo. Ali dobra vest je da intuicija može da se vežba i da se jača. Što više osluškujemo, obraćamo pažnju na unutrašnje signale i učimo iz njih, osluškujemo svoje telo, to postajemo povezaniji sa sobom i sopstvenim unutrašnjim. I sada da vidimo koji je to treći mit. Intuicija se ne može razvijati. Istina je upravo suprotna. Intuicija je poput mišića. Može se ojačati ako je posvetimo pažnju. Kako? Tako što učimo da budemo prisutni. Meditacija, molitva, refleksija, pisanje dnevnika, prepoznavanje telesnih senzacija, sve to pomaže da se povežemo sa sobom i prepoznamo glas intuicije. I najvažnije, intuicija zahteva poverenje. Što je više verujemo, to postajemo otvoreniji za njene poruke. Prva istina. Intuicija može biti ključna u donošenju odluka. U trenucima kada nemamo vremena za analizu ili da uradimo introspekciju sebe, intuicija može biti najbolji vodič. Setite se situacija kada ste doneli odluku iz stomaka i kasnije shvatili da ste bili u pravu. A sada da vidimo koja je to druga istina.
Intuicija je povezana sa emocionalnom inteligencijom. Šta to znači? Što bolje razumemo sopstvene emocije i emocije drugih, to ćemo bolje tumačiti intuiciju. Emocionalna inteligencija pomaže nam da prepoznamo suptilne signale i dublje poruke koje nam intuicija šalje. Da vidimo šta je sada treća istina. Intuicija se oslanja na iskustvo. Ona nije puka slutnja, već dolazi iz akumuliranog znanja i doživljaja, čak i onih koji nismo svesni. Naš mozak sklapa delove slagalice na osnovu prošlih situacija, povezuje ih sa emocijama i omogućava nam da brzo i instinktivno reagujemo. Zato sledeći put kada osetite snažan unutrašnji signal, zastanite. Možda vaša intuicija već zna ono što vi tek treba da shvatite. Dragi moji, hvala vam što ste ostali sa mnom do kraja još jednog videa. Ukoliko želite da budete u toku sa najnovijim sadržajem, pretplatite se na moj YouTube kanal i zapratite me na društvenim mrežama. Vidimo se uskoro.